U današnjoj epizodi jedemo Milkin Jaffa keks. Ćao drugari! Ćao! U današnjoj epizodi ćemo da jedemo Jaffa keksove. Tako je, ovaj put smo uzeli Milkinu verziju Jaffa keksa. Tako je. Inače, želeli smo da napravimo kao, kako bi to rekli, uporni test svih vrsta Jaffa keksova koji mogu da se kupe kod nas. Ali je realno malo glupo jer ih ima jako puno. I svi dolaze sa različitim ukusima, kao na primjer ovi ovde priloženi. Tako da smo želeli da se opet fokusiramo, kao sa energetskim pićima, na jedan brend koji ima više različitih ukusa. Mislim da je tako najbolje moguće da odredimo. Ja mislim da je tako najbolje, da. Jer ćemo znati šta je najbolje od svakog brenda. Upravo tako. Zato što možda nam se primer radi kod ove Milke, neće svidjeti pomoranđa, ali će nam se vjerojatno svidjeti malina ili tako nešto, razumete? Upravo tako. Tako da ne želimo da uzemo samo ono pomoranđu, pa onda da kažemo da, razumeš, nema smisla, nemamo kad tako gledamo. Tako da smo rešili da to uradimo ovako. I Tomo, kao što smo rekli, danas ćemo probati prvo Milkine Jaffa keksove. Tako je. Ja mislim da bi trebali da ostavimo na kraju pomoranđu. Pomoranđu na kraju? Tako je. Mislim da se slažem s tobom. Uradit ćemo prvo ove zanimljivije ukuse koje nisu standardni. Nisu svakodnevni, tako je. Nisu svakodnevni. A sad imam jedno pitanje za tebe, da li si nekad jeo ove? Ja mislim da sam jeo ovo čokolade, ali ovo čokolade jeste. Ja mislim da čokolada jeste. I da je bila nevjerojatno mekana i kremasta. Znači, to je ono što se sećam, ali najbolje je bilo da osvežemo memoriju i da krenemo polako sa kusanjem. Okej, ajde da krenemo. Ajde! U redu, društvo, prvu stvar koju ćemo probati danas jeste Jaffa keks sa ukusom maline. Ono što je zanimljivo jeste da je gramaža 147 grama. Dobro. I da ima nekih, koliko smo rekli? Na 100 grama... 360 kalorija na 100 grama. 360 kalorija, što je solidna količina. Poprilično je, da, poprilično jako. Ono što također možda zaključimo na osnovu ove ambalaže jeste da u ovoj jednoj kutiji sadrži se 10 Jaffa keksova. Što je okej, više ovdje piše u ovom ovdje češkiću da ima 10 komada. Ali stvarno, jako zanimljivo, to sam malo prvi vidio, jako je zanimljivo. Što se tiče same ambalaže, Tomo, kako ti se čini ova Milkina ambalaža? Ljubičasta ambalaža, ima logo, tako da nema tu greške, stvarno. Ali meni se sviđa sistem pakovanja, zato što možda vidiš na ovaj... tu sam metio. Da, i onda možeš da ga skineš, to je on, kao što ima na njihovim čokoladama, da možeš da ga vratiš nazad posle kad završiš da ostane sveže. Znači, ovo je pakovanje vlažnih maramica. Kao vlažne maramice, tako nešto. Tako da, zbog toga mi je jako zanimljivo, ali zanima mi kakav je ukus ovih... Da, i mene to zanima, ali opet ono što je isto zanimljivo, što ovo nije crna čokolada, već je mlečna čokolada. Mlečna čokolada, a pre si govorio da mlečna čokolada i Jaffa keks ne idu zajedno. Vidjet ćemo. Ajde vidimo, hoćemo da imamo kako da probamo. Ajde da otvorimo. Ajde da otvorimo. Wow. Da, ovo se mnogo lako otvara i kao što smo rekli, kada ne želite više, samo vratite i oni će ostati sveži. Vidi ste da je mlečna čokolada u pitanju. Lepo miriše. Miriše dosta na malinu. Da, ima čudan miris. Mislim, osjeća se miris punjenja, što se kaže. I to jeste. Kako ti sviđa sam oblik Jaffa keksa? Izgleda kao leteći... Da, svemirski tenis. Tako da, to je ono. Ali zanimljivo je, stvarno. Zanimljivo skroz. Pa ćemo probamo? Ajde probamo. Ajde imamo kakav je. Ovo malina je ono glavno. Ali džemasta je nekako. Džemasta je i nekako mi je ovaj biskvit suv dosta. Mnogo je suv, to sam baš to da kažem. Čokolada se maltene ne osjeti. Ko da nemaš? Samo je tu da prekrije, bukvalno. Ali malina je nekako mnogo džemasta i ovaj biskvit je previše suv. Mekan je suv i nekako nije mi baš... Nisam oduševljen. Nisam nešto oduševljen. Slatko je previše. Da, to svi su da je baš slatko. Ovaj džemasti sloj dolazi, to je žele. Neću kažem, jeste da je žele, više mi djeluje kao džem. Ne djeluje kao žele. Šta ti kažeš? Previše jak, ali upravo to što ti kažeš, djeluje kao džem, ne kao žele. Kao džem, bukvalno. Zanimljivo, ali nisam nešto pretredno oduševljen i neću ovo završiti. Ti što kažeš? Mislim da... Nije to to, a? Nije to to, nešto fali. Jesmo rekli koja je cena ovih... 117 dinara. 117 dinara, tako je. Za te pare, pa sad... Zanimljivo je, ali nisam baš prodat na ukus pretjerano. Idemo dalje. Idemo dalje. U redu, sad je došao na red Choco Desert od Milke, znači ovo je Jaffa keks punjena sa čokoladom. Da, i ono što moram da kažem jeste da za razliku od maline, Milka je poznata po kvalitetnim čokoladnim punjenima, tako da očekujem da će ovo biti izuzetno ukusan obrok. Da, znači Jaffa keks. Da, po tome je poznat, znači Milka ako zna nešto da uredi, to su čokolade. Da, definitivno tu su bez greška. Mislim, za ono koliko koštaju, jako su dobro. Da. Ono što je zanimljivo što ovo košta 117 dinara i dobijete 9 biskvita. Umjesto 10 koliko dobijete na ovim voćnim ukusima. Isto tako na 100 grama imate 375 kalorija. Tako je. Tako da ovo je poprilično onako jako. Da, poprilično jako. Isti ambalaža kao sve, samo je malo nama stavljen akcent da se nade čokoladno. Isti sistem otvaranja, što je po meni jako dobra stvar. Hoćemo da otvorimo? Ajde imamo tako. Okej. Znači ovo se tako lako otvore. Da, mnogo dobra forma, meni se jako sviđa. Miriše na biskvit. Miriše, a? Da, i miriše na čokoladu, baš na čokoladu miriše.
Ono što i dalje vidim... 9 je dosta. Jeste malo deblji možda. Da, zato i može stavi 9. Ali ono što moram da kažem da mi deluje da je ovaj biskvit identičan, a ako je isti kao pre, znači bit će suv, verovatno. Da, toga si ja isto bojim. Znači moramo da se oslanjamo na to da će punjenje biti onako sočnije malo. Da, punjenje mora da se onako istopi u stinu. Ajde pravimo kako. Ajde pravimo. Dakle, da. Punjenje je ovde baš mnogo bolje. Mnogo bolje. Ovo je lepo. Da, ali viš da ima malo kiselkastu notu, da li je to Malo. biskvit ili čokolada? Nisam siguran, malo se kiselkasto. Biskvit je to. Napunjenje malo, znaš ono... Kao kad si tortu umoče u sok neki ili nešto da budu kao malo... Da ne kažem da ne budu suve toliko, ali ovo i dalje suvo pored toga. Ali opet je dosta ukusnije od maline. Dosta je bolje od maline, stvarno Ne može se pored, čak uzeti još jedan. Mnogo je bolje, mnogo je bolje. Nevjerovatno. Baš je ukusan. Ovo ću reći uzeti. Penasto je, lepo je, stvarno lepo. Vazdušnost je penasto je, nije pretjerano jako, dosta lepa akcena stavlja na ovo. Što je čudno s obzirom da je od čokolade treba bude slađe, ali ono sa malinom bi bilo mnogo slađe od ovoga. Bukvalno je penasto, da? Ovo je lepo, ovo može da prođe. Idemo dalje. Idemo dalje. Ok, i za kraj smo ostavili Milk Jaffa keks sa ukusom pomoranđe, to jest klasičan ukus Jaffa keksa. Što se tiče nekih informacija, znači košta isto kao i prethodna 117 dinara. Na 100 grama ima 360 kalorija, što je malo manje odnosu na ono sa čokoladom. Ne, i manje, oni isto imali 360. Ima oko 370 i nešto, čini mi se, 375. Sa druge strane, gramaža je 147 grama. Tako da, hoćemo da vidimo kako je unutra. Otvori. Ajde. Ono što isto zanima što dobijete 10. Da, isto dobijete 10 kao sa malinom, to jest. Ajde, otvaramo. Rip headphone users. Da, vidiš koliko je manje punjenje. Da, delo je manje, zato što je žele, to jest, da. Miriše na pomoranđu, mnogo lepo miriše na brufen. Pa, brufen, zato je brufen bio s tim nekim ukusima, da. Pa ćemo probam? Ajde, probam. Ajdemo kakve. Bilo. Ovo je pravi žele. Opet mi je biskvit jako suv. Da, ali žele je mnogo bolji. Mnogo bolji odnosno na malinu. Ali možda previše sladak. Pa, možda jeste malo slađi, ali meni to toliko ne smeta u ovom slučaju. Ja što pomoranđa malo to osvežava. Nije toliko slatka ova pomoranđa. Pomoranđa to osvežava, pomoranđa je slatka ko otrov. Mnogo mi lakše leži nego ona malina. Najironičnije od svega što je čokolada zapravo najlakše za jelo. Pazi, okej je, ali evo sad tek vidim, upravo si slatko je. Slatko je dosta. Baš jako. Dok sam ga jeo nisam provodivao, sad kad sam prestao, kad on malo ostane, da, šećer ima dosta. Iskreno, mene sad zanima, pošto smo probali sad ove Milkine Jaffa biskvite, kakve će biti Jaffa biskviti? To mene zanima. Ja mislim da su Jaffa bolji od ovih. Ja mislim da su daleko bolji. Mislim da je Jaffin biskvit daleko bolji, baš mislim da je biskvit bolji. I biskvit bolji, i punjenje, i čokolada, zašto je tamo crna čokolada. Ali to ćemo morati vidjeti u nekoj drugoj epizodi. Tako je. U svakom slučaju, ajde da sumiramo naše utiske. Ajde da sumiramo utiske. Ok, drugari, danas smo probali 3 vrste Milkinih Jaffa keksova i to moram da priznam da smo prilično razočarani. Ja sam razočaran iz razloga što je to Milka. Znači, Milka je broj 1 u komercijalnim čokoladama po meni. Dobro, jedna od najboljih, nije baš broj 1, ali stvarno izuva sa čokoladama i oni su, da kažem, onaj benchmark za čokolade kod nas, makar u Srbiji. Da. I ono što sam očekivao od Milke da će da ono pokida, ali zapravo smo dobili suštu suprotnost. Da, ja sam se makar navikao na njihove kolačiće, na čuda. Da, koji su mekani, sočni, čokolada je odlična. I onda kad sam probao ove biskvite koji su suvi i nikakvi, i pogotovo ako poredimo žele punjenje na ovim ovde voćnim ukusima, nekako osetio sam se kao da nije to, kao da uopšte nije Milka u pitanju, kao da je nešto sasvim deseto. Delo je kao da se nisu uopšte potrudili. I meni su rekli su, jedan biskvit, malo čokolade, punjenje, da nekako kurac su pravili. Da, totalno deluje mi kao da nisu uopšte ni probali ovo što su pravili. S druge strane, ono što je najukusnije od ova 3, definitivno je ovo sa čokoladnim punjenjem. I to je ironično po mene, znači... Pa i, mislim, i nije, oni... A očekivali smo da će biti, ali smešno je što je čokolada zapravo nije toliko ni slatka, nije ni... Za razliku od ova dva koji su šećerne bombe, bukvalno. Ovo je osvežavajuće, bukvalno pored ovoga. Ova malina je ubedljivo najgore što smo probali, znači ništa ne funkcioniše, njoj grozna je skroz. Pomoranđa je okej, ali nije bolje od Jaffe. Razumete, a skuplje je 20 dinara od Jaffe. Da. Ovo je već, da kažem... Ovo je okej, kažem okej, ali u startu dobijete 9 umjesto 10 komada,
i manje je gramaža, mislim da je ovo 130 grama, to nismo bili napomenuli malo pre, ali ovo ima 130 grama ambalažu, ovo imaju negdje oko 150. Ja ne znam zašto sam ja kad tako zajebala s ovim. Pa mislim nisu zajebali, oni su to imali, pa naš, ako prođe, prođe što se kaže, to je te fazon. Uglavnom to je ljudi koji kupuju ovo, kupit će jednom i to je to. Čisto da probaju, vide kako je, vidjet će da nije bolje od Jafe i to. Opet sigurno će biti neki debeli čovjek na YouTube, oni su najbolji na svetu, ne, nisu stvarno. Naravno, i zbog toga ono što je jako bitno jeste da nam vi kažete šta mislite, ovo je naravno naše mišljenje. I recite ako imate nešto pametno da kažete. Možete ako nemate nešto pametno, samo recite slobodno. Da li se vam sviđaju ovi ukusi, ukoliko vam se sviđaju, koji vam je omiljeni, ukoliko vam se ne sviđaju, zašto vam se ne sviđaju. Napišite u komentarima dole, mi ćemo to pročitati. I odgovoriti. Naravno. A što se tiče ove epizode, ja mislim da je naš celokupni utisak da ovo u suštini možete slobodno da propustite. Big letdown. Jednostavno, ukoliko ne kupite, nećete ništa propustiti sa time, zaista nije toliko dobro da sad treba da... Ali nevjerojatno što sam očekivao stvarno da će biti vrhunski, ali nismo dobili te vrhunski proizvod koje smo tražili na Veliki od Milke. Dobro, bit će možda neka druga prilika. Ništa, toliko nas danas, do sljedeće epizode, vidimo se!